Saberite se, uskoro počinjemo. Šta je tamo? Ого, салата. Па, jesu svi spremni? Sad ćemo saznati ko od naših heroja bolje sprema ovo jelo. Počinje, profesor. Šta to radi? Malo zemlje. Šta je ovo? Je li to neki magični pasulj? Sad ćemo videti. Ого, profesor je dodao baš mnogo pasulja. A sada dodaje vodu. Ups, izgleda da je neko preterao sa vodom. Trebalo bi da pazite, profesore. Sad ću sve izbrisati. Da, sad je sve u redu. O, šta se dešava? Wow, pogledajte ovu savršenu salatu. Cool. Profesor seče malo salate. I stavlja na tanjir. Sada pače hleba. Po što da ne? Jao, taj poznati ukus pasulja iz konzerve. Tako je. Jao, a šta će nam ovaj dinosaurus, profesore? Wow, kakva lepota. Svaka čast. A šta će nam pokazati sestra? Hej, ovo povrće je za salatu, a ne za tebe. Da, tako je bolje. Sestra seče povrće nožem. A šta sad? Salata. Paprika. O, to izgleda baš slatko. Mislim da će se Rose sigurno svidjeti takva salata. Ali još nismo vidjeli šefovo jelo. Izgleda da šef nije raspoložen za šale. Uzima malo belog sosa. I maže ga po tanjiru. Sad ide hleb. U blender? Ozbiljno? To je baš neobično. Šta će biti dalje? Šef sipa dobijene mrvice u tanjir. A sada lepo elegantno seče svo povrće. Wow! Serviranje mnogo dobro. A vidi se da je to rad pravog profesionalca. Pa, to je to. Sva jela su spremna. A vreme je za degustaciju. Šta imam ovde? Wow, kakva neobična salata. Je li to dinosaurus? Probat ću ga. O, čokolade. To je veoma ukusno. O, šta je ovo? Fuj, mrzim pasulj. Odvratno. A sad ću probati ovo. O, kakve cool oči. Baš su ukusni. I konačno treća salata. Nadam se da će mi se svidjeti. Jao, to je baš gadno. Fuj. Ok, ova mi se nije svidjela, ni ova. Znači, ova salata je pobedila. Ja, moja? Pa naravno, jer sam ja najbolje kuvara ikad. Hajde da proslavimo moju pobedu. Profesore, nije vreme za nove eksperimente. Čeka vas novi zadatak. Oho, to je milkshake. A da li vi volite milkshake? Koje je vaše omiljeno piće? Napišite odgovor u komentarima i možda ćemo sljedeći put spremiti upravo vaše omiljeno piće. Profesor jedva čeka da počne. Šta je to u njegovim rukama? Soda? Izgleda da ćemo opet imati čas hemije od profesora. Kako je dobar u mešanju različitih tečnosti. Sada dodaje tajni sastojak. Jao, pogledajte ove mehuriće. Izgleda da je piće spremno. To slabo liči na milkshake, ali takav je naš profesor. Uvek pronalazi zanimljivo i izvanredno rešenje. Sestra je žedna, hoće da popije gazirani sok. Da, ponekad se flaše otvaraju baš teško. O, treba samo potresti. O ne, to je loša ideja. Sad će se sav sok... Da, na to sam i mislila. Eh, kakva šteta. Dobro je, ostalo je još malo soka u flaši. Ali baš malo. Šta dalje?
Wow, pogledajte. Koliko bombona ima ovdje. Sada sestra vadi šlak. Izgleda cool. Medvedići Haribo, odlična ideja, profesore. Svaka čast. Ali šefa je teško iznenaditi takvim pićem. Sad će šef pokazati profesoru i sestri kako izgleda pravo piće. Aha, izgleda da će nam trebati frižider. Sada čekamo. Sestre, skoro završila sa svojim pićem. Ispalo je sjajno, ali šef nije impresioniran. Vadi svoje piće iz frižidera. Izgleda kao obična kugla leda. Pa šta sad? Wow! To je baš lepo i neobično. Sad šefu treba kola. Šef puni špric. Odlično! Wow! Kakvo serviranje! Ovo piće ima baš komplikovan recept, ali vredi toga. Mada, to će rešiti Rosie. Oho, pogledajte kakav velik koktel je napravila sestra. Baš cool. O ne, sestrin koktel je završio na podu. Šteta, Rosie će morati da bira samo između dva pića. Wow, kakav moćan dim. Da li se to može piti? O, da, baš ukusno. Sviđa mi se. Sada sljedeći koktel. Bije, to je užasno. Ovo je pobednik. Konačno zaslužena pobeda, da. Naši junaci su se dobro snašli u prošlim izazovima, ali sigurno nisu spremni za ono što će biti dalje. Da, to je upravo ono što vidite. Džumbirko. Priprema takvog jela nije lak zadatak. Ali naši učesnici su baš talentovani i hrabri, tako da će sigurno uspeti. Ali ko će biti bolji? Uskoro ćemo saznati. Naš šef jedva čeka da počne da sprema. Jao, kakav ukusan med. Šef dodaje što više meda. A šta je ovo? Cimet. Brašno. Odlično, sve to sipa u med i meša. Mogu zamisliti kako to lepo miriše. Sada ide maslac. I ponovo meša. Da, baš je teško takmičiti se sa takvim majstorom. E, ja ću biti bolja, vidjet ćete. Sestro, pazi malo, tako možeš dobiti modricu. Sestra dodaje brašno. Zar to nije mnogo? Nekome očigledno nedostaje koncentracije. U međuvremenu šef počinje da muti svoje testo. To izgleda prelepo. Pogledajte ovu prelepu boju. Sad ga treba razvaljati. To je to, malo sačekati. Gotovo, testo je spremno. Vrijeme je za kalupe. Jao, ovaj džumbirko je baš sladak. Ali jednog nije dovoljno. Šef planira da mu izgradi celu kuću od medenjaka. Šef je završio i stavlja to sve u rednu. O čime je to profesor zauzet? Joj, vaši eksperimenti su ponekad baš opasni. Ali šta sve nećeš uraditi zbog nauke i ukusnog jela, naravno? Oho, planira da koristi šestar. Zanimljivo. Šta dalje? Lenjir? Svaka čast, profesore. Sad treba pažljivo izvaditi dobijene figurice. I profesor to radi lopaticom. Tako je, super. To je to, sve ovo ide u rernu. Šefu i profesor ostaje samo da čekaju dok se spreme njihova jela. O, šta je ovo? Sestro, jesi li sigurna da se ovo testo mora tući toliko jako? Ali ipak je uspjelo. Dobra si, sestro. Sad nam trebaju jestive boje. Wow, kako su lepe. Ups, izgleda da imamo neki problem sa posljednjim komadom. Tamo sigurno treba biti nešto. Da, sad je tačno istisnulo sve. Profesore, ne vidim ništa.
Jadan, pogrešno je shvatio. Fuh, dobro je. Pa, gde smo stali? A da, oboje na testo. Dobro što sestra ima još boje. Sad treba dobro umesiti ovo testo i napraviti ovakve kobasice od njega. Sad sve kobasice treba spojiti u jednu veliku. Tako je, treba ispasti ovakav šareni puž. Sestra dodaje malo slatkih konfeta. I to je to. Može se staviti u rernu. Ne mogu da verujem. Šefovo jelo je već spremno. Jao, kakav miris. Sad stavlja kremu. Naš kuvar sve radi veoma pažljivo. Jao, pogledajte kakva dobra kuća. Meni bi bilo žao da je pojedem. To je to. Sada šef ukrašava kuću slatkišima. A evo i stanovnika kuće. Mislim da mu je baš drago što ima tako lepu kuću. Na kraju šef dodaje šećer u prahu. I to baš liči na sneg. Profesore, šta ste izmislili opet? Jeste vi lepak? Oho! Izgleda da profesor pravi ne kuću od medenjaka, nego raketu. Oho! Pa, jela su spremna? Vreme za degustaciju. Wow! Ova kućica je baš kao iz bajke. Jedva čekam da je probam. O da, baš je ukusna. A šta je ovde? O, pa to je džumbirko. Ajmo u šetnju. Wow, raketa. Sad ću je probati. A mislim da ova raketa tačno neće poleteti. A šta je ovo? O, kakav sladak medenjak. O, a nije loš. Sad će džumbirko izabrati pobednika. Ovo? Ne. Možda raketa? Ne. Onda kućica? Da, sviđa mi se. Slažem se sa tobom. Kućica je pobedila. Dakle, završila sam. Želim koktel. O, mogu to? Naravno. Važi, unuko. Spremit ću ne samo ukusan, već i zdrav koktel za tebe. Za početak će mi trebati spanać. A zatim mi treba blender. Jenny, treba mi tvoja pomoć. Hvala. Spanać treba staviti u blender. Ali kako to učiniti? Ne staje unutra. Joj, hvala ti, Jill. Dakle, spanać je tu. Annie, opet će mi trebati tvoja pomoć. Da, treba ga samljeti. Pritisni dugme. Odlično, hvala ti. Ali, to nije sve. Da bi koktel bio ukusan, treba će mi još nešto. Ja ću dodati jogurt. A gde? O, evo ga. Jill, bombone su za tebe. O, hvala, bako. Kako ih otvoriti? Jo, sve sam prosula. Dakle, jogurt ide u čašu. A zatim mi treba lubenica. Ali ne cela. Lubenicu treba iseći. A Jill, ostalo je za tebe. Izvoli. Jo. Ovu krišku treba iseći na komade. Jao, Jill. Jel ti se svidela lubenica? A nadam se da će i Viki biti zadovoljna. A lubenicu treba ubaciti u blender. Tako je. A gledajte, šef. Znam i sama kako to radi. A nakon toga sok od lubenice treba sipati u čašu i ukrasiti moje piće. A meni voće nije potrebno. Želim da spremim nešto zanimljivije. Jo, izvinite, nisam htela. Dakle, osnova mog koktela će biti gazirani sok. To svi vole. Ovi sokovi treba sipati u specijalne čaše i ohladiti. Gledajte kako to cool izgleda. A sada sav sok se može sipati u veliku čašu.
daću gumene višnje. I mali kišobran za koktele. Jao, svaka čast, unukova. Pažnja, gledajte kako se spremaju prave koktele. U blender stavljam zrele jagode i dodajem pavlaku. Sve to treba dobro izmešati. Zatim mi treba osnova za fontanu. Da, tamo ću sipati ono što sam napravila. Moje piće će biti ukusno i spektakularno. Viki, vreme je da odlučiš ko je pobedio. Moj izbor će biti težak. Probat ću prvo sestrin koktel. Bombona je ukusna. Nije ni koktel loš. Sviđa mi se. Šta još imam ovde? O, bakin koktel. Tu je lubenica. Obožavam je. A kakav je ukus koktela? Ja, bako, to je ružno. Izvini. Ogo, prava fontana. Nerealno je ukusna. Šef je pobedio. Da, nisam džabe profesionalni kuvar. Ovog puta želim vafle. Mnogo ih volim. Ej, bako, pažnja. Vreme da spremamo vafle. Ja u vafle? To je lako. Znam recept na pamet. Brašno treba sipati u duboki tanjir. Dodati jaje, mleko i promješati to sve. I naravno ne smem zaboraviti na šećer. Od ovog će ispasti savršeno testo za vafle. Odlično mi ide. Sad ću sipati testo u peglu za vafle i sad čekati malo. Ja, ovo testo se baš teško meša. Što bih koristila mutilicu kad imam mikser? Da, tako će biti mnogo lakše i brže. Dodat ću još malo nutele. Lepota, moje testo spremno. Sada treba sipati to u peglu za vafle. Samo što je moje malo veća. Tako će vafle biti lepše. A gluposti, kakve veze ima koje su veličine? A bitan je njihov ukus. Moje vafle su već spremne. Sad ću ih staviti na tanjir i dodati maslac i javorov sirup. Pogledajte kakva lepota! Eni, a šta ćeš ti da radiš? Uradit ću nešto zanimljivije. U blender ću staviti cele i jaja. Zatim mi treba brašno. Ne treba mnogo. Da, jedne kašike je dovoljno. Uključujem blender i čekam da se sve promješa. I tek sad mogu početi da pečem vafle. Sigurna sam da će moje jelo biti najbolje. Još par minuta i završila sam. To je to, sve spremno. Vafle treba iseći na komade i dodati jagode. To će biti jako ukusno. Pogledajte šta sam smislila. Želim da bude ne samo lepo, već i originalno. To je pravo remek delo. O, izgleda da su i moje vafle spremne. Želim da moje jelo bude u stilu brze hrane ili street food. Stavit ću vafle u kornet i dodati sladole. Dakle, treba će mi nekoliko kugla sladoleda. Jel, nisam stigla ni da probam. Stavljam sladoled i ukrašavam to sa šlagom. Zatim ću dodati malo šarenih konfeta. Ali ni to nije sve. Dodat ću još par lizalica. I na kraju ću sipati sirup od jagoda. Viki, vreme da probaš. O, kako zanimljivo. Jill, hajde da vidimo šta si mi ti spremila. Sviđa mi se ideja sa lizalicama. Probat ću punjenje. Ukusno. A sada najvažniji deo, vafle. O, neverovatno i vrlo neobično. O, prepoznajem bakine klasične vafle. Također su dobre. Ovo, ovo je pravo remek delo. To zaista izgleda jako zanimljivo. Pitam se, kakav je ukus? Ribice, sad ću te pojesti. O, da, ukusno. A sad ću probati vaflu. Ja, fuj, osjećam celer. Mrzim ga. Dakle, pobedila je Jill. To, baš mi je drago. Hvala, sestro.
Sad mi se jede. Hamburger, hoćete me iznenaditi? Lako. Laži. Hamburger, okay. Nikad ga nisam spremala. Ali daću sve od sebe. Prvo treba ispržiti pljeskavicu. To je najvažniji deo hamburgera. A dalje mi treba lepinja i punjenje. Sos, krastavci i sir. To je ono što svi vole. Jill, ne diraj, to je za Viki. A ja ću sama napraviti pljeskavicu. Prvo treba napraviti mleveno meso. A onda ga ispržiti na tiganju. Eto, pljeskavica je spremna. Vreme je da dodam moj najdraži sastoj. Zlatnu lepinju. Pogledajte gdje čuvam. Teško je gledati bez naočara. Sa njom će moj hamburger sigurno pobediti. A šta je sa sirom? Ne, previše je jeftin ovaj sir. Bolje da uzmem skup plavi sir. Malo ću ga ispržiti i preliti hamburger sa njim. O da, to je vrhunska kuhinja. Dobro, sad ja. A za početak treba sipati malo ulja u tiganj. U stvari, zašto malo? Sipat ću što više. A ja ostani, to je previše. Poprskaćete. Tvarno? A, nema veze. Samo ću staviti zaštitno odelo. Žuti kombinezon. A umjesto gas maske, poklopac. Onda mi ništa neće biti. A Jill, a nisi sama ovdje. A zbog tebe smo svi ulju. Šta radiš? Ja, bako, šta sad da radim? Očigledno ću morati da spremim slatki hamburger. Treba će mi puno slatkiša. Za početak ću sipati tečni marshmallow u činiju. I dodati malo jestive boje. Tako će moj hamburger biti ne samo ukusan, već i lep. Ja ne mogu skinuti pogled. U ovo ću umočiti jednu lepinju. A onda drugu. A unutra ću staviti puno različitih slatkiša. Što više slatkiša, bit će bolje. To je to. Viki, završili smo. Prijatno dušo. Ja jedva čekam da probam. Probat ću prvo ovo. Pitam se kakav je ukus. A zlatna lepinja mi ne treba. Paradajzni loš. Jao, prelepo. Čekajte. Zašto hamburger tako smrdi? U čemu je stvar? Oj, mrzim plavi sir. O, slatki hamburger, nevjerovatno. Oduševljena sam, obožavam slatkiše. A ovo je klasični hamburger od bake. Jo, baš je lep. Bako, pobedila si. A ja, stvarno? Hvala dušo, tako sam srećna. Pažnja, Britney vam daje prvi zadatak. Palačinke. Nema problema. Lako. Šta? Jesmo već počeli? Dobro, moje palačinke će biti od tikvica. Bako, nisam sigurna da Britney želi baš takve palačinke. Zašto? Nije ni probala. Neka prvo proba. Testo je već spremno. Ostaje samo da se isprži. Jao, izgleda cool. Tako su zelene i mirišu na svežinu. Enid, jel ti se sviđa? Šta ne? Moraš proveriti nos. Ha, kod mene je sve super. Napravit ću najlepše palačinke, ali prvo moram otvoriti ovo mleko. Jao, kakav užas. Sva sam u mleku. Ups. Pa dobro, nema veze. Ostalo još mleka, bit će dovoljno. Nedavno sam vidjela odličan recept za šarene palačinke. Moram ga probati. Sad ću sve to promešati. Tako je, sad sipam po tanjirima. Uzimam jestive boje. I bojim testo. Wow, izgleda super. Baš mi se sviđa. Ostalo je samo da ispečem testo. Super, završila sam. Sad mi treba vrećica za šlag. Ne prilazite.
Moram napraviti prelepu grivu od šlaga jer hoću da uradim jednoroga. Trebao mi je uši, slatke oči i zlatni rok. I obavezno zlatni prah, tako je. Gotovo, svaka mi čast. A Britney će biti oduševljena. Divno. Šta? To izgleda grozno. Moje jelo će biti bolje. Stvar obožava moje palačinke. Gledajte kako se prave. Naravno da će biti crne. U stvari, to je vrlo praktična boja. Ako vam nešto izgori, to se neće videti. Sada treba okrenuti. Bako, treba li nešto? Ne, ne, dušo. Mamice, crne palačinke. Da li je stavila zemlju u njih? Strašno. Moje palačinke su mnogo bolji. Gluposti. Napravila sam odlične palačinke. Biće još bolje kad nacrtam pautinu i pauka. Jel cool? Sama sam to smislila. Pa, vidim da su svi spremni. Britney, jesi li ti spremna da probaš? Da, uvek sam spremna. Ovo neću nešto da probam, ali moram. Ja, uopšte nije lepo. Kako to? A tu je nešto zanimljivo. Izgleda jezivo, znači da je Wednesday spremala to. Probat ću. Sviđa mi se. Wow, ovo jelo izgleda najbolje. To je mali jednorog, preslatko. Jedva čekam da probam. Neverovatno, jako ukusno. Stvarno sam oduševljena. Ovo jelo je pobedilo. Definitivno. Čestitamo Enid na prvoj pobedi. A ostali nek ne odustaju. Mala već završava crtež. Da vidimo šta želi ovaj put. Želim kakao. I ne zaboravite na marshmallow. Wednesday je spremna, baka također. A Enid ni ništa čula. Dakle, i Enid je spremna. Baš je smješna. Želim prva da završim, tako da ću odmah početi. Izvadit ću mlijeko. Neophodno je za kakao. Želim malo da iskomplikujem recept. Verujem da se kakao može napraviti od čokoladica Mars. Šta vi mislite? Ostaje da uključim naš aparat. Šta? To nije kakao. To je samo šećer. Sad ću vam pokazati pravi kakao koji sam pila kao dete. Dakle, prvo treba ugrejati mlijeko i onda dodati pravi kakao bez šećera. Ali dobro, znam da deca vole slatko. Tako da ću dodati još čokoladu. Hej, to je moja čaša. Ne diraj je. To je to. Završila sam. Svaka mi čast. A moje kakao će biti u boji. Pogledajte kakve ukusne čokoladice sam našla. Dakle, moram ih staviti u tanjire, sipati mlijeko i dodati malo vatre. Sad ću sve to istopiti. Pa da, tako je najbrže. Gledajte, već je gotovo. O, da. Sad ću da probam. Ekstra. Kakva noćna mora? Stvar. Pomozi mi da napravim prank. Moraš da zameniš so na šećer. Verujem u tebe. Hvala, stvar. Ti si mi najbolji sluga. To jest prijatelj. Jao, to mi sigurno treba šećer. Dodaću ga u svaki tanjir sa obojenim kakao da bi bilo slatko. Mislim da je dosta. To je to. Ostaje samo da probam to sve. Ukrasit ću svoj kakao šlagom. Da, tako je. Završila sam. Tačno, glavni sastojak je manšmelu. Ubacujem slatkog jednoroga i slanku. Gotovo, pogledajte jel dobro? Nije, nemate vi pojma. Trenutak, uzet ću ovu šolju. Ups, ovu šolju u obliku lobanje. Sipam vruć kakao u nju i ukrašavam šlagom. Treba puno šlaga. Naravno, treba još ukrasa. Mislim da žele bobone u obliku slepih miševa i sirup od jagoda će izgledati odlično. O da, završila sam. Pogledajte kakvo prelepo piće ispalo. Ups, izgleda da je Wednesday uplašila baku Enid. Dakle, vidim da ste spremni. Mala gospođice, a vi?
Ja sam uvek spremna. Sve izgleda baš dobro. Posebno ovaj kakao. Fuj, slano je. O, to je bio prank. A ovo je sigurno baka spremila. Sad ću probati. Nije loše, ali nije ni prelepo. O, šta je ovo? Wednesday, prepoznajem tvoj stil. Jesi li mi dala svoju najbolju šolju? Ukus je ekstra. Dakle, pobedila je Wednesday 100%. Čestitam, Wednesday. Je li to pobednički ples? Hajde onda svi da plešemo. Želim hamburger. Gladna sam. A važi. Dobro, unuko. O, treba će mi mleveno meso za pljeskavicu. Bako, šta da uzmem? Bako, prestani. Uzela si sve moje proizvode. Jao, dobro. Onda će moj hamburger biti sladak i veoma lep. Uzeću krofnu. I seći ću je na pola. A kao sos ću koristiti roze nutelu. Mora biti super slatko. Iskreno, ja volim nutelu. A dakle, gde sam stala? Tačno, namazat ću krofnu nutelom. E, tako je mnogo bolje. Sad treba uzeti manšmelu i staviti ga na krofnu. I obavezno kiseli sirup. Odlično će se uklopiti tu. Da, to mi treba. Ekstra. O, bako, hoćeš da probaš? Enid je odlučila da prankuje baku. Bako, pazite, taj sirup je veoma kiso. Jao, baka je uznemirena. Okej, nastavit ću da spremam. Sipam sirup i dodajem čokoladu. Ovo će biti najlepši hamburger. Također ću dodati šarene žele bombone. Moje jelo izgleda super. Baš kao i ja. Enid, tvoj hamburger je zaista super. Samo što drugi nisu baš oduševljeni. Ja imam bolju ideju. Neću ni ja koristiti ovo mleveno meso. Želim da uzmem ribu. Ribli hamburger. Wednesday, možeš li da patiš malo? Iako čak i zatvorenih očiju možeš sve lepo i ravno iseckati, svaka čast. Da, sad mi treba jaja. Zašta? To ćete saznati malo kasnije. Sad ću razbiti dva jaja i dodati sir. Ostaje sačekati. Ovdje taman imamo odličnu peć. Sad ću je namazati uljem da se pljeskavica ne bi zalepila. Niko ne voli raspadnute pljeskavice, jel da? Zatvaram poklopcem i čekam. Ali to nije sve. Treba mi paradajz. Odlično. Sve je spremno. Joj, kako vruće. Uzimam kečap. Namazat ću sa njim svoje prelepe rumene lepinice. Zatim stavljam salatu, onda pljeskavicu, pače sira, paradajz i drugu lepinju. Pogledajte, 100 puta bolje od vašeg McDonald'sa. Jer je napravljen s ljubavlju. Već mi je spreman omlet, gledajte. Na crnu lepinju stavljam crvenu ribu. Gore stavljam jaje, a zatim malo krastavaca. I sve to pokrivam drugom crnom lepinjom. Dalje mi treba uređaj s kojim ću brzo i lako iseći paradajz. E, tako se to radi. Završila sam. Kako vam se sviđa takav monstrum? Mislim da je baš sladak. Ali gdje je moj Cheetos? Jao, Enid, nisi trebala da jedeš hranu Wednesday. Hej, ti! Skloni se odavde! Enid, daj mu Cheetos. Jao, izgleda da će biti borba. Uzmite svi kokice. Jao, Enid, izgubila si. Daj im Cheetos. Hvala, stvar. Jesi dugo trenirao udarac? Ne sviđa mi se boja Cheetosa. Tako da ću ga obojiti u crno, naravno. Tako izgleda mnogo bolje. Ovo će biti nogice. Tako je. Završila sam. Britney, bit će teško izabrati pobednika. Jao, svi hamburgeri su cool. Hoću prvo da probam ove roze. Stavila je unutra moj omiljeni manšmelu. Sad ću da probam. Ekstra! Bravo, Enid! Oho, je li to hamburger monstrum? Da li je to rak ili pao? Ma da nije bitno. Joj, to je riba. Fuj, ne. A ovo izgleda kao pravi hamburger. Probat ću. Baka, najbolje zna šta je volim. Ovaj hamburger je pobedio. Pa da, nisam ni sumnjala. Daj mi naočare. Ne vidim ništa. Jede mi se, krofna. Hoćete moći da napravite takvu? Da,
Da vidimo. Da, hoću. Spremna sam. O, rado ću napraviti takvu krofnu za tebe. Prvo treba sipati testo u ovaj uređaj. Treba napuniti sve ćelije. Tako je, sad ću zatvoriti i malo sačekati. A moje krofne će biti šarene, jer su obične krofne jako dosadne. Moje krofne će biti najlepše i naravno najukusnije. Sigurno ću pobediti u ovom challenge-u. Zatvaram i čekam. Svaka ti čast. A šta je kod tebe sreda? Ja sam napravila crne krofne, ali nešto nedostaje. Da, znam šta. To je ukusan sos. Stvar, pomozi mi s tim. Jo, kakva noćna mora. Plašim se ga. Hvala, stvar. Sad imam gde da sipam sirup od jagoda. A sad mi treba ovo. Tako će mi biti zgodnije ukrašavati krofne. Da, to mi treba. A, krv! Zapravo, to je sirup od jagoda. Joj, kako si me uplašila. To je bilo smešno. Sad ću obojiti svoje krofne sosom i najukusnijom glazurom. Dekoracija je savršena. A ne znam, izgledaju grozno. O, moje krofne su također spremne. Stavit ću ih na tanjir i ukrasiti šećerom u prahu. Ovo je klasični i najbolji recept. To je to. A gledajte šta mi je ispalo. Ni loše. Super, bako. A vidi kakve krofne sam ja napravila. Divne su. Svaka čast. Hoću još da dodam slatke konfete. Jo, ne otvara se. Hajde, bre. Ups. Ok, posuću ih ovako. Baš mi se sviđa kako je spalo. Jedi, Jill. O, kako su lepe. Ova krofna je vrlo zanimljiva i smešna. Probat ću je. O, baš je ukusna. Sviđa mi se. Šta je dalje? Ova krofna izgleda baš obično. O, nije loša. Može se jesti. O, ove krofne su prelepe. Tako lepo mirišu. Jedva čekam da probam. O, da. Divne su. Sve krofne su dobre, ali jedno jelo je bilo bolje od ostalih. Ovo. Ja sam